Evo nastavku dana uživo govorimo o društvu u kome živimo i političkoj situaciji. O tome ću razgovarati sa sociologom Jovom Bakićem. Gospodine Bakiću, pre svega, dobar dan. Dobar dan. Evo da krenemo ovaj razgovor. Upravo smo imali izveštaj mog kolege Nenada Nešića o tome kako ispred Skupštine da i dalje u toku štrajk glađu dva poslanika pokreta Dveri. Kako vi vidite taj potez, pre svega Boška Obradovića i taj štrajk glađu? Bojim se da je to nepromišljen potez. Sam Boško Obradović je kazao da on o tome nije razmišljao, nego kada je video njegovog kolegu, narodnog poslanika Miladina Ševarlića, da je tada odlučio da mu se pridruži. I sada je to jedna iznudica u koju je sam sebe doveo. A odmah da kažem, u načelu nisam pobornik takve vrste borbe, osim ako čovek nema ni jedno drugo sredstvo kojim bi se suprotstavio nekoj nepravdi, nekom režimu. Kada radnici, na primer, jure i izaberu štrajk glađu, onda bi ih podržao, jer oni nikakvo drugo sredstvo nemaju. Poslanici imaju druga sredstva borbe. Svi mi imamo druga sredstva borbe koji nismo u takvom položaju da budemo zapravo neka vrsta modernih robova. I u tom smislu ne mogu sasvim da razumem ono što je Boško Obradović preduzeo, iako saosećam sa njim u ovoj poziciji, jer zaista njegova pozicija nije ni malo laka. Da li vi očekujete da će njemu ova vlast ispuniti zahteve koje on traži? Pa znate, moguće je da će ga pripustiti na RTS, ali šta s tim? Da li to rešava probleme? Da li će jedna emisija od sat vremena rešiti probleme? Ubeđen sam da neće. I u tom smislu za vlast bi bilo pametno da to uradi. Boško Obradović bi mogao na taj način da spasi obraz, ali Republici Srbiji, građanima, neće biti bolje. Naravno, ovaj zahtev Boška Obradovića za pomeranje izbora je nešto što treba podržati, jer niko normalan, mi vidimo da ni vlast u Srbiji, kao ni u susednoj Hrvatskoj, nisu normalne vlasti. Niko normalan ne proglašava izbore u vreme pandemije. Mi smo bili svedoci da su grupe građana i one koji podržavaju Boška Obradovića i dodatno oni koje je organizovala vlast da podrži tek potpuno suludi štrajk glađu, to je štrajk glađu takozvani, pod navodnicima, to nema veze sa životom, koja vlast štrajkuje glađu protiv opozicije. To je neviđeno, nečuveno. I sigurno se, osim u nekim potpuno ludačkim zemljama koje mogu nalikovati današnjoj Srbiji, jedino to može ponoviti. Inače, ni u jednoj normalnoj zemlji vlast ne štrajkuje glađu. Dakle, tek je to suludo. A onda su došle pristalice da podrže štrajkača glađu, koji štrajkuje glađu zbog nepravdi koje vrši pravosuđe, a u pravosuđu njegova supruga. Dakle, to su nekakve potpuno sulude stvari koje su moguće u ovoj zemlji. E sad, gde je tu mozak građana?
Upravo htela sam da vas pitam kako vama kao sociologu trenutno deluje društvo u kome građani Srbije žive? Vide li građani Srbije šta se dešava ili prosto zatvaraju oči jer jednostavno nikom više ništa nije jasno? Imamo izbore za mesec dana, struka upozorava da treba biti pažljiv, pandemija još nije proglašena gotovom. Šta vi očekujete uopšte na tim izborima? Kako će građani, da li oni uopšte razmišljaju o tome da su izbori za mesec dana? Ne znam šta većina građana misli. Nema pouzdanih istraživanja, ne može ih ni biti. Vanredno stanje je tek završeno. Znate, u svakom vanrednom stanju istraživanja javnog mnenja su potpuno bespredmetna. Jer niko ne sme da kaže šta misli, što je normalno. A u ovim uslovima možemo samo nagađati šta građani misle. Meni se čini da su građani sluđeni, da to nije samo sada, nego da to traje već duže vreme, da je dobar deo građana ucenjen da učestvuje u politici, naravno od stranaka koje su na vlasti, ali bilo je toga i ranije, pre 2012. Tako da mi imamo jedno neodrživo stanje i vlast ova žuri sa izborima jer zna da će se to stanje pogoršati. Mi ćemo svakako ući u recesiju u drugoj polovini godine i ta recesija će se produbiti u sledećoj godini. Pošto vlast to zna, onda ovako ide navrat na nos na izbore. U upotrebu se ponovo vratila reč fašizam. Da li ima prostora za nju u ponašanju pojedinih političara kako vlast to voli da okarakteriše? Da li je sporno koristiti reč fašizam danas u Srbiji? Fašizam ima svoje precizno značenje. Nemate fašizma ako nemate zalaganje za jedno staleško ili korporativno društvo ili staleško-korporativno društvo kao viziju poželjnog društva. Dakle, kogod se zalaže za tako nešto, on jeste fašista. Kogod smatra da je njegova rasa ili nacija superiorna, nadmoćna nad svima drugima, ta jeste nacista. Ali te reči ne treba olako da se koriste. S druge strane... Da li se kod nas koriste olako reč fašizam? Naravno, naravno. I u tome prednjači vlast, ali i mnogi opozicionari ne prezaju od toga da vlast označe fašističkom. Nema toga. Znate da je fašizam, ja bih bio u zatvoru, a ne bih govorio za vašu televiziju. S druge strane, ova vlast je izuzetno opasna i nije isključeno da će se fašizovati u budućnosti. Ona ima taj potencijal. To jeste vlast koja je proistekla izvorno, su oni u Srpskoj radikalnoj stranci potekli, a Srpska radikalna stranka jeste jedna ekstremna desničarska stranka. Naglašavam opet, ne fašistička, ekstremna desničarska. Srpska napredna stranka je pokušavala da bude konzervativna sve ovo vreme, ali zbog duha vremena koji pogoduje rastu krajnje desničarskih mišljenja, ubeđenja, nije isključeno da će se ona vratiti svojim korenima. I to se već vidi po tome što je onaj mladić, očigledno neuravnoteženi, koji je bio istovremeno član i Leviatana i Srpske napredne stranke, uleteo u taj smeštaj
za izbeglice. Vi ste videli po njegovim unezverenim, vrlo ratobornim, agresivnim komentarima da je to jedan izvorni krajnji desničar. Dakle, Srpska napredna stranka ima dosta takvog sveta u svojim redovima. Neki od poslanika su slični. Đuka, da li mu je nadimak, bizon, gnu ili neko drugo goveče, nisam siguran, ali on je čovjek koji takođe jeste potekao iz jednog takvog miljeja i u tom smislu mi možemo strahovati kao društvo od jedne stranke koja je iskočila iz ležišta gde što bude slabija u budućnosti, to će njen osjećaj ugroženosti biti jači, a onda će... A šta to znači kada kažete osjećaj ugroženosti? Da li vi ste u intervju za Vreme izjavili da je stvorena atmosfera građanskog rata? Da li vi zaista mislite da ovo što se dešava i ispred parlamenta i u parlamentu i uopšte u institucijama može da dovede do nekih sukoba? Mi smo rastureno društvo. Mi smo potpuno rastureno društvo. I u takvom rasturenom društvu dobro organizovane snage mogu što da učine. Ovde je vlast dobro organizovana, ali očaj i osjećaj održanja će naterati i druge da se organizuju. Pa kom obojci, kom opanci. A ko su ti drugi? Pa to smo mi. To smo mi koji ne pripadamo vlasti. I šta to znači? Da će građani da izađu na ulici ili, kako kažete, vi koji ne pripadate vlasti? To ćemo videti. To ćemo videti. Znate, ozbiljan čovjek ne može da govori sve. Da li to znači da vi nešto sada krijete od nas? Ne krijem ništa. Samo vam kažem kao sociolog nešto što ne mora da bude čak ni sociološka pamet, to je zdrava pamet. Neko vas ugrožava. Videli ste... Ali, gospodine Bakiću, u godinu dana su trajali protesti na kojima su se građani okupljali, koje je tada organizovao jedan od 5 miliona. Nakon toga ti protesti više ne postoje. Na osnovu čega tvrdite da bi građani upravo mogli da izazovu taj, a vi me ispravite ako grešim, pretpostavljam da pričate o nekom građanskom buntu? Ne pričam nužno o građanskom buntu. Znate, različite su tu opcije. A uopšte ne treba da govorim koje to opcije mogu biti. Ova vlast ima razloga za strah, ali je problem što taj razlog koji oni opravdani imaju za strah može dodatno ugrožavati društvo. Njihove povezanosti sa mafijom su takvoga intenziteta, takve dubine, da bih se ja na njihovom mestu zaista prestravio. Da sam na njihovom mestu, ja bih odmah pobegao u inostranstvo. Ne bih čekao. Ali nisam na njihovom mestu, niti mogu biti. Ostalo je još nekih mesec dana do izbora, dakle oni su 21. juna. Šta vi očekujete od njih? Evo imali smo taj jedan preokret da je Pokret slobodnih građana odlučio da ipak izađe na izbore. Da li očekujete nešto slično tome kada je reč o opoziciji i bojkotu? Pa uvek sam se u poslednjih pola godine protivio da bojkot bude glavna tema. Bojkot je nametnuta tema od jedne impotentne opozicije. Bojkot je tema koja zapravo ne sme da bude tema. Ali, nažalost, kada je ova vlast pre 2 godine htela da ide na vanredne izbore,
onda su građani kazali s punim pravom, nećete sada na izbore jer im nije vreme, nećemo svake godine ići na izbore. A onda je jedan deo opozicije sklopio sporazum s narodom. Znate, s narodom sklapa sporazum onaj koji s njim ima spor. Onaj koji nema spor, nema potrebe da sklapa sporazum. I u tom smislu sada je to tema. Nije bojkot tema. Neodgovornosti ove vlasti što je raspisala izbore u vreme pandemije. Kao što vidite, ja nosim masku, dakle, skinuo sam je samo zbog toga da bih normalno mogao da govorim za vašu televiziju. Ali neodgovorno je sa stanovišta vlasti da u vreme pandemije proglašava izbore. Posebno je neodgovorno bilo, pazite, oni su sami prekršili zakon koji su doneli. Dakle, postoji zabrana masovnog okupljanja, ali oni su se okupili. Pritom, ako ste ih videli... Mislite na skup ispred Skupštine Srbije? Tako je. Dakle, oni su bili jedno uz drugo, a masku je možda nosilo do 10%. Gospodin Martinović je u intervju za N1 rekao suprotno da su se oni upravo pridržavali svih mera. Pa evo, kamera ne laže. Prikažimo snimke, možemo da brojimo. Dakle, nema više od 10% masku. Kao što ni u drugoj skupini nije bilo više od 10% ljudi, ali ona je bila malobrojnija. A šta to znači, gospodine Bakiću? Da li to znači da niko ne brine o zdravlju tih ljudi koji su, evo, u ovom slučaju pristalice Srpske napredne stranke? Pa, znate šta, vi ste videli profesorku srpskog jezika koja je dosta otvoreno rekla čemu je bila izložena kao članica Srpske napredne stranke. Članovi Srpske napredne stranke imaju neke koristi, ali oni su moderni robovi. Dobro plaćeni moderni robovi. U kapitalizmu može se to i za neke druge reći. Vrhunski sportisti su takođe izuzetno dobro plaćeni moderni robovi. Ovo su slabo plaćeni, naprednjaci su slabo plaćeni moderni robovi. Tako da sve zavisi šta od svog života očekujete, šta od svog života možete i da dobijete. Možda neki ljudi imaju, naročito u Srbiji, veoma uzak dijapazon izbora. U tom smislu ne mogu ih osuđivati. Ali očito je da smo mi jedno duboko bolesno društvo, da nama treba veoma jaka terapija. I s te strane ova vlast je samo jedan najozbiljniji simptom bolesti društva. U zdravom društvu takva vlast nikada ne bi mogla da vlada. Gospodine Bakiću, evo za kraj razgovora da vas pitam, šta je bilo sa idejom o osnivanju vaše partije? Ta ideja je još uvek prisutna. Pandemija je dosta toga prekinula, sporila, zakočila. Odmah opet da kažem, to nije moja partija. Dakle, može da se desi da ja nemam nikakvu funkciju u toj partiji. A može da se desi da i ima. To se ne zna, to ćemo videti. Da li se zna ko su ljudi koji će biti deo te partije? Zna se. Zna se, pa jedan dobar deo je već sada, to su stari članovi Socijaldemokratske unije, recimo naveo bih Ivana Zlatića, Ivana Velisavljevića, ima ljudi koji su došli iz nekih drugih organizacija levičarskih,
na primer, tu je moja koleginica Milena Repajić sa Filozofskog fakulteta, ili tu je moj kolega Novaković. Dakle, ima različitih ljudi. To nisu ljudi koji su poznati široj javnosti. Oni se, možda sa izuzetkom Zlatića i mene, nisu eksponirali do sad, ali tu ima izuzetno kvalitetnog sveta. Kada vas možemo očekivati na političkoj sceni, s obzirom na to da verovatno nećete učestvovati na izborima, zato što još uvek ne postojite? Na izborima ne zato što ne postojimo. Mi postojimo kao Socijaldemokratska unija. Dakle, u ovom trenutku ja sam formalno član Socijaldemokratske unije, ali ime treba da bude promenjeno na kongresu koji treba da bude održan do kraja proleća. Dakle, na izborima nećemo učestvovati jer inače je glavni odbor doneo takvu odluku ranije. Ja sam tada bio protiv, ali sada mislim zaista da je krajnje neodgovorno ići na izbore u pandemiji. Dakle, to se ne radi. Dakle, vi mislite, to je negde i zaključak ovog razgovora, da izbori uopšte ne bi trebalo da budu održani u ovom trenutku, upravo iz tih zdravstvenih? Ne bi. Najranije bi oni trebalo da budu održani krajem avgusta ili u septembru. To je najranije. Hvala vam mnogo na ovoj analizi i na vremenu koju ste izdvojili za nas. Hvala vama na pozivu. A vi ostanite uz nas, ubrzo se vraćamo. Ovo je bila naša tema dana.